That's only some of it. Dobro. Simona, ti si polagala da žuti pojas i zadnji korak na pet. Simona, ja odavno nisam vidio nekoga koliko ima tako malo godina, tako precizno radi za žuti pojas. Prvi pojas, jedan ovako jedan veliki, veliki korak, ali još nisam vidio nekim poredima da neko tako precizno, toliko se trudi, toliko koncentrisano, a kad sam te vidio kad si ušao u salu, bilo se strašno prošao. Znači, jednostavno to me oduševilo i tehnike se radila jako, jako precizno, jako dobro za žuti pojas. Čestitam, žuti pojas. Svi, ajmo ovako, za naradnosti koji su polagali. Grom, vas troje se pomerite malo nazad, odrasli. Evo, vi ste polagali danas za naradnosti pojas, to je dečiji pojas. Položili ste za naradnosti pojas, čestitam. S tim što ognjen, tako? Ognjen je nekako mi delo malo sigurniji od vas, verovatno zato što je i stariji. A i zato što je muško učinac. Malo za vas, devojke, za vas pogotovo sve tri. Ja ne znam koliko ste upoznati, moja supruga Tamara je inače Draganova učenica. Ona je bila ta koja jednostavno kao žensko je plenila tom svojom drskošću, svojim preciznim radom, trudom, zalaganošću. Jednostavno, kao da treba malo da se ugledate na nju, ja ne znam da li tako ima neke snimke da to pokaže, da vi malo morate biti malo precizniji i sigurniji u vašem radu. Znači jedino to ovako ima malo kao neku zamerku, inače ste tehnike radile jako dobro, tako da čestitam naradnosti pojas. Vi ste polagali danas za odrasli naradnosti pojas. Pošto se razlikuju tehnike dečije i odrasle, tako da videli ste i sami. Ovako, Mirjana, tebi se vidio da imaš strašnu tremu. Nisam bio siguran da li je trema ili nedovoljno treniranje. Pa meni se čini da je trema u pitanju više nego nedovoljno treniranje, ali trema se predvodi time što se više trema. Jednostavno, nastavite radno, mislim da će to biti u redu, samo budete taj neki, nemoj da sad pašću, gleda nećeš negativno, ako će pozitivno, ćeš položiti za pojas, a ne negativno, neće biti loše. Ivane, vidim da se 78. godište, to ima već dosta godina, tako da sa te strane me poduševili su pogotovo padavnosti. Ja znam koliko 40. godine ima teško raditi padove, koliko je to, a ti si radio jako, jako. Kako daš ime? Filip. Pa nadam gdje sam zapisao. Ono što sam očekivao tebe više, ta prva reakcija je malo lošija. Da li je trema u pitanju ili nesigurnost, nisam siguran, ali mi se sviđa to što kad kreneš u tehniku radiš je do kraja i kontrola istraga. Znači nema zastekivanja, to je ono što je dobro, to zadrži, a ovo malo istraga. Čestitam, naravno snimam. Vi ste polagali za zeleni pojas, dečiji. Ovo su ih iskakli zeleni ovaj, kako da pokrati. Kako daš imena? Luka i Milic. Za Luku bih rekao sledeću stvar. Na početku, kada je počeo da radi tehnike, bio je strašno loš. Kako su tehnike... Zdravić! Kako su tehnike kretale dalje, da radiš drugu, treću, četvrtu, sve si bio bolji i bolji. Znači, to je jedan primer kako čovjek treba da prevaziće tremu, da se koncentriše na polaganje i da uradi do kraja početka. Posljednja tehnika je bila za 5 klasa bolje nego prva tehnika. Znači, kako je išla, kako si radio sve tehnike, sve si bolji i bolji. Znači, na tome ti čestitam, svaka ti čast, na tome, za Milicu mora malo da radi malo na brzinu.
znači brzina tunela nedostaje, ali si jako bila precizna od početka do kraja, kretanje, padovi, tehnike, precizno rađeno. Čestitam, zeleni pojas. Ovako, Stefane, čini mi se da si imao jako veliku tremu, mislim na treninzi, ja možda radiš bolje. Čini mi se, ja ne znam, malo ću početi s trenerima, meni se čini na treninzi, da radiš bolje nego što danas mu kazi. Siguran sam u to. Kao da si želao da pobegneš, kao da si želao da si izađeš iz sale, tako sam ovo što je imao, tako su ti tehnike malo izgledale. Uplašeno malo, jao šta će biti, kako više si razmišljao o nama, nego o napadaču. Moraš da radiš na sebi, a inače si sasvim solidno radio, požio si za pažnje postavljanje. Dječji Brown Boyaz. Tara, Brown Boyaz je visok pojas. Moraš biti malo otresitija, malo bezobraznija. Malo da razmišljaš o tome kao da ti neko napao na ulicu. Ne možeš da radiš tehnike kao za šuti na zaračasti pojas. To je mala zarada. A ono što mi se strašno svidjelo kod tebe, što si bila koncentrisana, što imaš kondiciju, s obzirom na našu konstituciju, malo mi je to ovako mi je zapalo u oko, i bila si sigurna, znala si tačno šta hoćeš. Tačno si znala šta hoćeš, na to ti čestitam. Čestitam, bravo pojas. Dolazio sam ranije pa smo se gledali, jel? Za Čiku moraš biti malo opuštenije po koritu. Moraš se više kretati, Brown Boyaz je zaista, zaista visok pojas. Moraš biti precizniji u izvođenju tehnika. Znamo gdje se nalazi. Ne znam šta je u pitanju, ali jednostavno mislim da možeš bolje. Mislim da možeš bolje za Brown Boyaz. Da se pokaže zavidno znanje. Moraš mnogo da radiš na sebi, da stoji ti jedan ciklus da bi zaokružio ovo tvoje svoje treninare i postao majstor. Znači, samo obrati pažnju na preciznost, izvođenje tehnike od početka do kraja. Ono što je bilo dobro što si kako god si radio tehnike, kontinuirano sam ih radio. Znači, nisi zastajkivao, šta god da si zamislio, uradio si do kraja. Nisi stavio. To je ono što je bilo dobro. Čestitam, bravo, Paris.